I ja sam večer pre turnir sa saplavnih stepenica pao i pokidao ligamente meniskus i hrskavicu tu. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto. Ovog puta Aleksa Pecelj, čovek koji je momak, koji je preko noći postao jako popularan u Srbiji i to zbog toga što je napravio izuzetan rezultat u sportu koji nije toliko poznat kod nas, a zapravo ne znamo ni prave razlike. Uglavnom igra se sa štapom i kuglom na jednom zelenom stolu sa čojom. Aleksa Pecelj, Aleksa, hvala ti što si došao. Znam da si imao mnogo obaveza i putovanja. Hvala što si tu. Hvala vama na pozivu. Aleksa, da li možeš da mi kažeš kako se dogodila ta, ako tako mogu da kažem, slava preko noći? Šta se desilo? Samo se u jednom danu pojavilo tvoje ime na naslovnim stranicama, na portalima, Srbin u polufinalu US Opena. Šta je bilo? To se desilo sve kad sam bio u Americi sad pre možda mesec dana, na tom najprestižnijem turniru na svetu koji postoji, zove se US Open. I onako svim igračima bilijara je onako želja da koga god igrača pitate koji turnir želite da osvojite, svi bi rekli verovatno taj. I ja sam imao tu sreću da sam na tom turniru, ne znam, skockale su se neke stvari, poklopila se sve. I dogurao sam do polufinala, gde sam izgubio od kolege iz Rusije. Bio onako malo roller coaster meč, ali onako prezadovoljan sa rezultatom, ali znam da imam u sebi da idem do kraja. Tako da nadam se da će sljedeći put biti drugačiji ishod. Kako si primetio i kako si reagovao, to jest više kako su ljudi reagovali na taj tvoj uspeh? Malo je vremenska razlika bila, pa nisu stizale vesti istovremeno i do tebe i na ovu stranu. Šta se desilo u tim danima? Pa moram prvo da se zahvalim svim ljudima iz Srbije, pošto je podrška koju sam primio s njihove strane ogromna i stvarno sam im mnogo zahvalan i znam da prate i da bodre. Kad sam završio meč, telefon mi u jednom trenutku eksplodirao, nisam uopšte znao šta se dešava. Onda sam morao da ga ugasim i onda sam zvao tatu mog da ga pitam šta se dešava, pošto imam 1000 poruka i ne znam ja svega. I onda mi je on rekao da su se medije digle na nogi, da je smo konačno dobili tu pažnju koju ja mislim da bilijar stvarno zaslužuje. I onda onako osjećao sam se baš lepo i bio sam ponosan na sebe i moram da se zahvalim svim ljudima koji su pratili i koji su mi omogućili da imam taj osjećaj. Da li su se javljali neki ljudi za koje nisi očekivao? Da li je bilo iznenađujućih poruka za neke osobe? Iako si ti jako mlad, da li je bilo nekih za koje nisi poznavao da si dobio poruke i da li je bilo nekih koji dugo nisi čuo ili nisi očekivao da će te zvati? Jeste, bilo je mnogo iznenađujućih poruka. Naprimjer, javila mi se razredna moja iz srednje škole, koje moj putem puno pozdravljam. To mi je bilo mnogo drago kad sam dobio tu poruku. Javila mi se, mislim, porodica, prijatelji, kolege, onako. Svi su bili jako euforični i to ne može da se isfolira, onako osjeća se da je energija bila ona kakva treba da bude, tako da mnogo mi je drago zbog toga. Naravno, ti si putovao odmah posle tog turnira, tu nije bilo ni mnogo prostora nekako da dođeš sa prijateljima, porodicom, da u svojoj zemlji proslaviš taj uspeh, već si odmah išao dalje, do duše presedao si u Beogradu. Da, pa mislim, mi smo navikli, mi igrače bilijara i generalno sportiste su stalno na putu. Ja čim sam završio taj turnir u Americi, mi smo se vratili u Beograd, bukvalno smo preseli ovde možda 3-4 sati i onda smo odavde direktno leteli za Vijetnam. Tako da taj put je trajao možda jedno 45 sati sigurno i razlika u vremenu između Amerike i Vijetnama je, ja mislim, 11 ili 12 sati. Ali sve je to onako nekako lakše, prvo kad idete na krilima uspeha, a drugo, imam prijatelja mogu želim da pozdravim, Sanjina iz Bosne, s kojim je mnogo lakše da putim, jer stvarno smo onako dobri prijatelji i onak sve lepše i zanimljivije kad nisi sam. Hvala ti naravno što si došao, zahvalnost Merkur X Tipu, zahvalnost Vernjanu, zahvalnost Biku. Novi Bik Hybrid Flex, savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Hvala naravno tebi što si stigao, a reci mi kako si uspeo da prebrodiš sve te vremenske razlike i da li uspeš da spavaš sada? Pa iskreno da budem, to mi je bio prvi onako put da je toliko dugo trajao i da smo promijenili toliko vremenskih zona. Ne znam kako sam se privikao uopšte, ali imao sam
imao sam jasan cilj u glavi. Svi igrači Bilijara se bore za taj neki Mosconi kup koji se održava u decembru, gde se bore Evropa protiv Amerike. I to je onako turnir koji je stvarno onako spektakl i mnogo je ispraćen i svi žele da uđu u tu ekipu gde postoje samo pet igrača iz Evrope. I ja sam se borio za to i jasno mi je bilo šta trebam tačno da uradim i nisam, onako nekako sam uspeo da ne razmišljam ni o vremenskim zonama, ni na spavanju, ni o čemu, nego samo sam bio fokusiran da osvojim turnir i da pokušam da se plasiram tu. Tako da mislim da mi je to pomoglo. Moja mentalna snaga u tom trenutku je bila na drugom nivou i mislim da mi je to, da me to u stvari iznalo. A kaži mi, kakva je situacija sada? Da li je već određen sastav za taj turnir, za taj kup? Jeste. Tri igrača se kvalifikuju preko rang liste svetske i dva igrača su dobila poziv. Ja sam jedva izgubio to mesto. Bio sam onako sve do posljednjeg trenutka, se nije znalo ko će i šta će. Međutim, prijatelj moj iz Austrije u posljednjem trenutku bio izabran kao taj wild card. Tako da sam ove godine to ispustio, ali očekujem u narednim godinama sigurno ću da zaigram. Negde sam pročitao, iako nema mnogo intervjua sa tobom i podataka o tebi, da si izjavio da ti želiš da budeš najbolji na svetu. Da li je istinita uopšte ta izjava i kako komentarišeš to? Šta misliš to? Da, sigurno da mi je cilj da budem najbolji na svetu, da budem najbolji rangirani igrač na svetu, da osvojim sve te prestižne turnire. Ali mislim da mi je glavni cilj da uživam u igri, da nekako ne dozvolim da mi bilijar postane isključivo i samo posao gde mora možda i da ga zamrzim, nego se trudim eto nekako da napravim balans između te dve stvari, što mislim da je veoma bitno, da budemo i srećni pre svega, jer mogu da kažem da sam jedan od retkih koji voli da radi to čime se bavi. Tako da eto, trudim se da ne izgubim i tu stranu. Da li je deo te ljubavi, mislim, ja sad pokušavam da napravim neku paralelu između nečega što ja vrlo malo znam u bilijaru, a to je, u stvari ti hoćeš da mi kažeš, reci mi koja je razlika između bilijara, snukera, koje su to vrste, kakva je razlika, meni je kao laiku sve isto, uzmeš kuglu i treba da je, evo Igor mi se smeje. Rukomet i fudbal, da. To tako, na tom nivou ja gledam sport. Ubaciti onu loptu na određeno mesto. Pa u suštini, onako, najvidljivija razlika je u veličini stola. Sto za snukir je mnogo veći od stola za bilijar. To su dve potpuno drugačije igre. Imaju, mislim, igra se sa štapom i kugle su na stolu, ali skroz su drugačija pravila. Naprimjer, u snukiru je dosta zahtevnije ubaciti kuglu, gde u bilijaru je dosta zahtevnije kontrolisati belu. I mislim da je, na primjer, u bilijaru veliki faktor je taj break kao početni udarac. Jer u ovom formatu u kom mi igramo, gde pobednik razbija, vrlo lako može da se desi da možete da ostanete u stolici po par partija, što je vrlo teško onako da prihvatite kao ništa nisam uradio, sedeo sam, a gubim 6-0. I onda morate da iznesete tu svoju mentalnu snagu, da se vratite u taj meč, da ostanete tu, da se borite. Gde u snukeru, svakoj partiji vi imate prilaz stolu zagarantovan i borite se da osvojite tu partiju. Tako da onako drugačije su igre skroz. Snukir je defanzivniji malo sport, gde se drugačije igraju defanzivni potezi, ali sve ima svoje prednosti i mane. Tako da moje srce je naklonjeno bilijaru, jer ja sam krenuo tako, pošto je moj tata trener bilijara i ceo život je u bilijaru, ja sam uz njega krenuo da se bavim tim sportom i nekako zavolao sam ga i to je moj put. Tvoj tata Đorđe, je li tako? Ne. Tvoj tata je bio igrač profesionalni, ako sam dobro shvatio. I ti si, kao što si sam rekao, zavoleo tako što si, pretpostavljam, njega gledao i drugare, njegove prijatelje. A da li je istina da si već pokušavao da udariš kuglu na stolu, čak i u vreme dok si bio niži od stola? Da. Moj tata nije bio baš klasičan profesionalni igrač bilijara, zato što je takva situacija bila da nije mogao. Ali da, uz njega sam zavolao taj sport i mislim, nisam mogu da dohvatim sto, on mi je stavljao hoklicu dole da se ja penjem na nju pa da onda igram. Tako da stvarno od malena ja igram bilijar. E sad to je negde postalo profesionalno možda 2010. godine kad je on dobio licencu trenera i gde smo mogli da radimo taj neki program trenerski i od tad nekako nisam razmišljao uopšte da mogu ičem drugom da se bavim osim bilijarom.
A da li si već tada pokazivao da si talentovaniji, da li si, da li je bilo neke situacije gde si nekog mnogo starijeg pobedio ili napravio neki potez? Daj neku anegdotu pa da se šalimo na nečiji račun. Da, pa dešavalo se da ja sam inače iz Smedereva i tamo smo imali tu neku smederevsku ligu koju je moj tata pravio i dobio sam ljude koji... jedna anegdota je jedan igrač iz, mislim da je iz Pančeva, došao na turnir u Smederevo i igrao je protiv mene. Ja sam tad imao možda 10 godina, nisam tačno ni siguran koliko, i ja sam ga dobio. I on je otišao u Pančevo i kad su ga pitali od kog si izgubio, on je rekao, ma izgubio sam od Pecelja. Nije smeo da kaže da je izgubio od mlađeg, nego su svi mislili odmah da je izgubio od Đorđa. I onda kad su posle saznali ti ljudi iz Pančeva da u stvari izgubio od mene, oni mu nisu mu dali mira nedeljama, baš su ga upropastili, bili od šale i zezanja, tako da... Eto, to je jedna anegdota. A reci mi, kako je on podneo poraz? Pa sigurno da... Tad sam bio baš mali, da ne mogu da se setim tačno kako je podneo. Sigurno mu nije bilo prijetno, ali opet s druge strane, verujem da sad, kako se stvari odvijaju, verujem da mu je sad drago, onako da može da kaže da je bio deo cele priče. Ali da, mislim, meni su uvek pričali da sam bio talentovan kad sam bio mali, ali mislim da ne treba to ni da mi uđe previše u glavu kao da je sve do talenta, jer bez truda i rada jednostavno mislim da talenta čak može da bude loš po vas. Da se ulenjite, da ne dajete svoj maksimum jer razmišljate, a mogu ja to da iznesem na neki drugi način. Tako da ja se trudim da ne dozvolim da mi taj dar od Boga bude u stvari prokletstvo. Geno Igor je ovo ko ja. Mogu ja to na svoj način. reci mi samo jednu stvar, da li je istina da treniraš 8 sati dnevno? Negde sam pročitao 8-9 sati, da li je to istina? Ne treniram 8-9 sati svakog dana, zato što prvo zbog svih putovanja koje imam, vrlo je potrebno, mislim, mnogo mi je potrebno da se odmorim između turnira, ali na stolu provedem sigurno minimum 3-4 sata, 5 dnevno, ali isto tako idem u teretanu, imam svog sportskog psihologa i onako analiziram i studiram. Tako da ako bi sad zbrojili sve sate kojima sam posvećen bilijaru, sigurno da ima 8 sati tu. Ali da sam konkretno na stolu svakog dana 8 sati, ne baš. Koliko stvari koje su interesantne. Kako razgovaraš sa sportskim psihologom? O čemu pričate? Koja je tema bitna? Da li s njim treniraš i fokus? Kako je tu situacija? Da, pa sa njim, uglavnom, ja se vodim time da trebamo da radimo na svojim slabostima. Ja sam uvideo da ja imam slabost, da se onako kao generalno kao mi Srbi, da se borim sa pravdom tom nekom, jer u svakom sportu ima sreće. I uvideli smo gde je moj nedostatak i onda sa njim sam radio, na primer, kako da prebrodim te neke trenutke, nervozu, kako da se suočim da sam u trenutku tu, da ne razmišljam o tome šta je bilo i šta će biti. Vežbamo fokus, ima raznih tehnika disanja. Mislim, to je onako jedan ogroman aspekt koji ne treba da se zanemari. I stvarno sam onako baš sam se posvetio tome i evo sad sam kupio par nekih knjiga koje čitam isto vezano za to. I onako mislim da na tom nivou na kom smo mi trenutno u bilijaru, u samom vrhu, mislim da je glava ključ, kao i u svakom sportu. I onako sad idem baš punom snagom da dostignem taj neki nivo koji će biti, mislim, koji je visok. Kako vežbate fokus? Mislim, daj mi, na primjer, jedan najbanalniji primjer kako može na bilo koga da se prenese. Da li ima neka tehnika ili situacija? Naprimer, ja sam stvorio sebi rutine koje imam kada odem na turnir. Pre meča uvek radim iste stvari. Sad ne bih baš da pričam tačno šta je i kako je, ima tu i sujeverija i ne znam ja šta. Ali sam razvio rutinu da naviknem svoj mozak da kada odradim tih tri stvari koje radim pred meč, da nekako sam upadne u taj neki mod i da je spreman... Da uđe u taj neki survival mod, kako bih ga nazvao. Tako da to je, na primjer, jedna od stvari koje radim. A kako u kritičnim situacijama reaguješ? Na primjer, na US Openu je bilo u nekim mečevima gde se događao preokret, na jednu ili na drugu stranu. Kako ti reaguješ u tim situacijama? Da li tu nešto posebno radiš?
Ja iskreno stvarno mislim da sam ja rođen za tu scenu kad je onako najteže i kad je najveći pritisak i kad mnogo ljudi gleda. Nekako uspem da isključim mozak da ne ide u pravcu jao gledaju me ljudi, jao gubim ili ne znam ja šta, nego nekako stvarno se trudim da ostanem u trenutku, da dam svoj maksimum, da razmišljam o tome šta trebam da uradim da bih pobedio meč, a ne da razmišljam o tome šta se dešava ili šta ako. Jednostavno ne dozvolim sebi da idem uopšte u tom pravcu, nego samo se trudim da odradim sve što je do mene i to mi često donosi uspeha. Ja, na primjer, mnogo često gubim u početku i baš, evo, na primjer, prvi igrač sveta, Sanchez Ruiz, koji je moj veliki prijatelj, on mi je dao nadimak fighter, zato što je on ne može, kaže da ne može da veruje da svaki put gubim i da svaki put na kraju okreće meč. Izgleda da imam taj neki spor početak. Ali ne dozvoljavam da me to onako potresi i da razmišljam jao što sam ovo sad uradio ili ne znam ja šta, nego samo jednostavno se borim, dam svoj maksimum i na kraju krajeva, kad legnem da spavam, znam da sam uradio sve što je do mene. Koje knjige si kupio? Da li možeš da preporučiš neku? Sad sam kupio knjigu koja se zove Power of Thinking Positive. Tako da evo sad, ne znam, javit ću vam utiske kad budem pročitao. Dobro, dobro. I slušaj, ako osvojiš US Open, znači imamo sada opkladu, može tako? Može. Ako osvojiš US Open, onda kažeš bar jedan od tih rituala koje ne želiš da pričaš. Može? Ne, kada budem osvojio, reći ću vam jedan. Dobro, dobro. Super. A reci mi, znaš šta, na primjer, ja znam da to zvuči banalno i da će zvučati smešno sada. Igor će sada mi se smeje sigurno, a Geno će da... Neće mi se smeje, ali će me prozivati. Da li i u kojoj meri se stvari dešavaju, kao na primjer u filmu, jel, Boja novca bila sa Paul Newmanom i Tom Cruiseom, Color of Money, jesi gledao film? Da, da. E, možeš da nam približiš da li tu u svetu bilijara postoje takve stvari kao što su, ne znam, preokreti, psihološke igre, dobacivanje, ne znam, i na takmičarskom nivou visokom, ali i na primjer kada vi igrate među sobom? Postoji, ne na takmičarskom nivou, pošto od kako je ova Matchroom organizacija preuzela bilijar, vjerojatno ste čuli, ona se bavi i boksom, i snukerom, i pikadom, od kako su oni preuzeli taj sport, stvarno su digli na neki nenormalan nivo i uslovi tamo i organizacija cela je ono, van serijska, tako da ne postoji tih stvari koje su se vidjeli u filmu. Ali ovako u klubovima generalno nekim gdje nisu turniri, to mislim postoji svega, postoji kocke, postoji prozivanje, ali to je sve nekako u duhu druženja i nije... Meni, bilijar ima tu konotaciju da se smatra kao kafanski, ne mogu da kažem ni čak ni sport, nego kafanska igra. A mi radimo na tome, kao uz pomoć Matchrooma i svih nas igrača, radimo na tome da to dignemo na neki drugi nivo i da to bude priznat kao pravi sport. I nadam se jednog dana uđe u olimpijske igre. Jer mislim da je bilijar stvarno onako kompleksna igra gde mora biti prepoznata strana drugih. Kaži mi, u čemu, da li su za snuker ili bilijar potrebni ljudi koji baš koji su suprotni tome, koji imaju karakter, koji su različiti. Mislim, moja prva asocijacija na tu vrstu igre ili sporta je Ronnie O'Sullivan, koji je prilično direktan, ako tako mogu da kažem, i zanimljiv. Mislim, sigurno, kao i u svakom sportu, potreban je neko koji će da sa svojim karakterom i harizmom digne sport na drugi nivo. Isto, to je, na primjer, Ronnie O'Sullivan u radio snukeru i mislim da ono, ne postoji osoba koja ga ili mnogo ne voli ili mnogo ne mrzi. Mislim da takve polarizovane osobe su potrebne i u našem sportu i ima ih, samo što nemaju možda taj medijski prostor trenutno koji će se, verujem, promeniti i onda će ljudi uvidjeti malo i drugu stranu bilijara i siguran sam da će to kroz par godina doći na taj nivo na koji treba da dođe. Izvini, samo jedna povratak na ovo prethodno. U ovom filmu koji smo pominjali, tu se igra bilijar. Da. Znači, tu je moguće ko razbije da ovaj drugi izgubi i tako da sedi dok se ne završi. Evo, na primjer, kao na US Openu, ja sam igrao sa legendom bilijara zadnjih 16 igrača. I ja sam razbio i završio 6 puta za redom. I on je samo sedeo, nije mogao ništa da uradi. Onda je došao hladan na sto, onda je napravio još jednu grešku i onda sam ga ja dobio. I mislim da taj moment, kada dobijete šansu nakon što ste sedeli 30-40 minuta, zavisi koliko traje partija,
da trebate da pokažete svoju mentalnu spremu, da možete da izađete i da date onako jak odgovor na sve to i da pokažete ljudima da niste uzdrmani time. Tako da onako bilijer je specifičan jer možete bukvalno da presedite ceo meč. Putujete, na primjer, je moj prijatelj iz Engleske, odnosno iz Škotske, putovao je do Amerike, imao je ono tri presedanja, putovao je, ne znam, dva dana i došao je tu, onako, pošto na početku meča imate bliženje. Udarite belu od Martinela, vrati se, koji je bliže ovoj donjoj Martinelli, on prvi razbija. On je izgubio to i protivnik je razbio 7 puta i završio, on je izgubio i spakova se i vrati se kući. I to mu se desilo jedno, 2-3 turnira za redom, gde on poludeo skroz. Ali jednostavno takav je sport. Kako se zove? Jason Shaw. Kaži mi samo, da li to znači da ti, pored toga što vežbaš bilijar i igranje tokom igre, da li ti vežbaš i taj, to razbijanje, to jest da li vežbaš, kako si rekla se zove taj proces pre nego što... Bliženje. Da li vežbaš bliženje, da li vežbaš i to? Da, problem je samo što svaki sto je drugačiji i onda brzina stola, nema toliko smisla vežbati bliženje kod kuće, zato što kad dođete tamo skroz je drugačija brzina stola i fora je da se adaptirate na to što je brže moguće. Igrači koji se prvi adaptiraju, oni imaju najbolje rezultate. Ali break u bilijaru, break je najbitniji. Kad ste na tom nekom nivou da možete završiti svaku partiju, najbitnije je to početno otvaranje, kako se otvore kugle, koje postoji cela fizika iza toga, da jednostavno date sebi najviše šansa da možete da osvojite turnir. Kako si bio iz matematike i fizike u školi? Da li to ima veze? Iz matematike sam bio dobar, iz fizike onako, kako se zove, ali u bilijaru sam dobar, tako da eto, imam dovoljno znanja za to. Kada gledaš raspored, izvini, ja te stvarno pitam kao like, mene ne, sad ne. Zanima i nemojte da mi zamerite, molim vas, što možda postavljam neka banalna pitanja, ali kad gledaš, na primjer, raspored kugli na stolu u trenutku kad su one razbijene, ti praviš proračun koju ćeš udariti, gde, praviš neki sistem, plan igre, da li ti vidiš, da li postoje igrači koji vide više od drugih? Sigurno da postoji. To ima malo sad i do kreativnosti i do repeticije, naravno, jer što više igrate, brže ćete učevati uglove. I postoji, mislim, ceo proces, zove se pattern, taj, po kome trebaju da se završavaju partije, po nekom pravilu nazovi. I morate minimum 3 kugle unapred da razmišljate šta i kako će, koji ćete ugao da ostavite s jedne kugle, da ostavite za drugu, da imate ugla da ostavite za tu treću. To je neki minimum koji mora da se razmišlja. Ja, na primjer, imam tu sreću da onog trenutka kad razbijem, u 15-20 sekundi već mogu da smislim kako ću celu partiju da završim i ukoliko dođe do neke greške pozicione, onda brzo moramo da se adaptiramo, pošto imamo i merenje vremena. Svaki potez može da traje 30 sekundi maksimum. Imate pravo na produžetak u toku partije samo jednom, koji je još dodatnih 30 sekundi. Tako da onako dinamična igra skroz i nemate baš vremena, vi sad tu mnogo da mozgate, tako da morate dobar domaći kući da odradite da biste mogli da, kad je pritisak i kad je tenzija i kad vas mnogo ljudi gleda, da možete da iznesete tu igru. To praktično znači da ti u tih 30 sekundi treba da smisliš, ne znam, 6-7 koliko već poteza unapred, je li tako? Da, ali mislim nije to sad toliko baš teško. Mislim, dobro, ja igram bilijar ceo život, pa mi sad to onako postalo normalno. Ali ljudi imaju generalno problem, ljudi koji ne znaju da se bore sa pritiskom, imaju problem da kada dođu na tu scenu i kad im se meri vreme, onako zablokiraju i ne znaju kako će, šta će da se izbore sa time i onda to je onako neki, zato ljudi koji imaju problem sa time ne mogu da iznesu svoju igru, zato što jednostavno zablokiraju, ne znaju šta da rade, teče im vreme, ako ne stignu da odigraju na vreme, napravili su faul i tu je problem. Da li si ti nekad imao takav pritisak i kada si imao najveći pritisak? Pa iskreno, najveći pritisak sam imao u početku kad sam počinjao. Sada, na primjer, kada sam bio na US Openu i na ovim ostalim turnirima posle toga, jednostavno ne mogu da kažem da ne osjećam pritisak u potpunosti, ali jednostavno nekako ga kanališem u pravcu koji meni treba da mogu da se fokusiram i taj neki pritisak mi u stvari daje mogućnost da ja uđem u tu zonu. I jednostavno, ja nisam bio ni svestan koliko je ljudi uopšte i bilo u publici, nisam ni znao. Ja, onog trenutka kad sam završio meč, kad sam pobedio u četvrtfinalu,
kad sam spakovao štapu, ja sam tek skontao koliko je tu ljudi ima i onda tu krenulo i slikanje, intervju i sve. Ali dok sam igrao, evo što je, meni isto bilo kao da sam igrao evo ovdje sad, da nema nikog, jednostavno, ni zablokirao sam to. Tako da trenutno, mislim, nemam više problema s time, nekako sam naučio da se borim sa time i zato mislim da je samo pitanje vremena kad ću da osvojim taj neki prestižni turnir. Da li nosiš, to jest svi nose igrači, svoj štap i zašto, koliko je on bitan? Ja sam, na primjer, sponzorisan od strane Predatora, oni su, to je američka kompanija i ja sam dobio cijelu opremu od njih. Štap je mnogo, mnogo bitan jer svaki štap je drugačiji na svoj način i svaka kugla se gađa na drugačiji način u zavisnosti od štapa koji imate. Tako da morate da igrate s jednim štapom bar jednu godinu dana, svakog dana, da možete da razumete tačno putanja koje će da se kreće bela kada odigrate određeni felš ili svaki potez je drugačiji. Tako da jednostavno morate da budete onako, taj štap mora da bude produžetak vaše ruke. Inače je nemoguće da igrate na visokom nivou. Kaži mi za kugle, da li su one u principu slične ili i tu postoji razlika kada odeš u neku zemlju? Sad, na primjer, Mečurom radi na tome da napravi temelj. Da se jednostavno igra na tom stolu, sa tim kuglama, na tim rupama, da se dovede to kao neki standard gdje će u svim klubovima biti isto. Nažalost, trenutno u Srbiji nije skroz tako, ali klub preko puta Big Fashiona, Met se zove, oni imaju stvarno najbliže moguće tim uslovima koji su preko na tim turnirima. Tako da imam, kugle su sad trenutno iste kao tamo, podloga je malo drugačija i ono, marka tog stola je malo drugačija, ali sve je to negdje donekle približno da može, da nije tolika razlika kad se ode tamo. Mm-hmm. Ti si iz Smedereva došao u Beograd, je li tako? Da. Zato što ti pretpostavljam to i lakše logistički i jednostavnije za organizaciju i treninga i putovanja. Jeste, ja sam, kako se zove, iz Smedereva, ja sam četvrtu godinu srednje škole vanredno upisao. Mm-hmm. Ja sam htjela da dođem u Beograd što pre, jer su ovdje najbolji igrači bili u Srbiji i jednostavno najbolji klubovi su ovdje. Nekako sam htjela da mi bude tu, bukvalno ispred kuće, da mogu da se takmičim sa svima, da mogu da učim od njih i stvarno mi je pomoglo to što sam došao ovdje, jer mi imamo stvarno vrhunske igrače koji iz raznih nekih razloga nisu mogli možda da se takmiče na svim turnirima preko, ali evo ta situacija se sad menja. I nekako logičnije mi je bilo da putujem iz Beograda, mi je mnogo lakše nego da putujem iz Smedereva. I onda sam ovdje upisao fakultet. Mm-hmm. Međutim, fakultet mi, kako se zove, nije dozvoljavao da se posvetim bilijaru. Ne samo vremenski, nego jednostavno kad god sam imao ispite, ja sam morao da biram ili ću idem na ispit ili na turnir. Jednostavno sam to osjetio kao kočnicu i onda sam se ispisao s fakulteta i skoro sam posvetio bilijaru. Dobro, ima vremena za faks, bit će. Uvijek ima vremena. Da. Pod uslovom da se baviš nečim dobro i uspješno kao ti sa ovim. Ko su najbolji igrači bilijara u Srbiji? U Srbiji najbolji igrači bilijara su Zoran Svilar iz Novog Sada. On je, ja mislim, najtrofejniji igrač u istoriji Srbije. Moj veliki prijatelj Andreja Klasović, koji je već jednom spomenut ovdje kad je moj drugar Joveljić bio u ovoj emisiji. To je moj veliki prijatelj i kolega. Goran Mladenović, Todd Šandor, to su onako i Miloš Verkić, mislim da to pet imena sam nazvao, koji su onako legende srpskog bilijara stvarno i koji su imali rezultate u inostranstvu i onako vrlo. Svi su oni zapaženi kao vrlo opasni igrači, ali to je bilo malo i drugačije vrijeme i bio je problem sa putovanjima i nije bilo novca i onda nisu onako, bili su malo sprečeni, ali oni su mi mnogo pomogli da ja dođem do nivoa na kom sam sad. Igraš sa njima i dan danas? Da, igram sa svima njima i dan danas i dalje su vrhunski igrači i mislim da jednostavno bez te neke zdrave konkurencije nemoguće je napredovati. Koji je najveći uspjeh srpskog bilijara ili snukera, sad ti mi pomozi u toj razlici, u toj distinkciji. Koji je najveći uspjeh? Najveći uspjeh, Zoran Svilar je bio vice šampion Evrope. Nisam tačno siguran koje godine, a ja sam evropski prvak. Mislim, meni moja najdraža titula je titula kad sam osvojio evropsko prvenstvo, zato što se tad prvi put čula himna Srbije na evropskom prvenstvu i to mi je onako specijalan trenutak bio, jer ja onako
osjećaj kad reprezentujem svoju zemlju ne može da se poredi sa time kao kad idem da reprezentujem sebe. Jednostavno, ja živim za to i zato sam se bavio bio i fudbalom i košarkom i tenisom nešto kratko i sve živo sam trenirao zato što jednostavno onako hoću da igram za svoju zemlju. To mi je nekako mnogo specijalan osjećaj. Tako da mislim da je to najveći uspeh, evropska titula. Da li je to tipično za Smederevce? Malo pre smo pričali o Aleksandru Mitroviću, vi ste zapravo iz istog kraja. Jesi ga upoznao? Da, jesam. Aleksandar Mitrović je, on je bio u vezi sa mojom sestrom. Ne znam tačno kakav smo rod, pošto je meni to ide katastrofa. Ali on se zabavljao s njom i ona koja je živjela 3-4 kuće od mene i ono, upoznali smo se. Ja sam njegov ogroman fan. Prvo ja sam fan Partizana. On je igrao za Partizan. I jednostavno onako, mnogo mi je drag zato što je srčan i zato što se bori za svoju državu. Jednostavno, meni je to, ne znam, veliki respekt. Jesi ga upoznao? Jesam, da, upoznao sam. Tražio sam autogram 300 puta, mislim da moj muka. Verovatno i zaboravio. Pitaćemo ga za još neki. Da, obavezno. A kaži mi, koliko košta štap? Izvini, to mi je bilo interesantno. Naprimer, za nekog amatera ili u stvari za koga god. Pa, mislim, cena štapa, kao i automobil, imate od 100 eura do 10.000 eura, zavisi sad tačno. Naprimer, moj štap koji sam ja dobio od sponzora, mislim da mu je vrednost negde oko 3.500 eura taj za igru. Ali imate štap za igru, štap za razbijanje i štap za preskakanje kugla. Aha. Tako da imate tri štapa kao opremu. Da li je najatraktivniji taj potez sa preskakanjem kugla ili ne? Pa verovatno jeste, da, verovatno jeste, kako se zove, i fanovima i ljudi koji su zaljubljeni u bilijar, njima je sigurno najatraktivnije kada se preskače kugla, jer to onako, mislim, izgleda fenomenalno. Meni je Marko malo pomagao za razgovor. Ti slobodno možda kažeš nešto više o Marku, koliki je njegov značaj. On ima klub ovde u Majke Evrosime. Mister S ima snooker klub, da, ja Mister znam. Mister S, Igore, Geno, inače Marko je rekao da možemo da dođemo kad god. Ja da gledam, a vi da. A vi isto da gledate. možeš nešto o Marku da kažeš, zbog toga što stvarno vidim da je posvećen i da radi mnoge stvari na promociji bilijara i snukera. Jeste, Marko je, kako se zove, Marko je isto krenuo da se bavi bilijarom. I ja njega znam baš odavno, jer smo igrali juniorska prvenstva zajedno, on je tad bio najbolji ubedljivo. Mm-hmm. I kako se zove, stvarno je, onako ja imam veliko poštovanje prema tome što on radi, jer nekako, svi mi imamo istu želju, svi se borimo i idemo ka istom cilju. I on se stvarno posvetio tome i otvorio je snooker klub tu u Mister S-u. Bio sam čak i kod njega na podcastu. Idem tamo često isto da igram snooker. Stvarno imam super odnos sa njim i zahvalan sam mu na tome. Mislim, pomogao mi je, jel te, i nas je spojio. Da, tako je. Tako da. Marko, mislim da ima i jedno escape room, mislim da ima u klubu dole Mister S, ako se ne varam. Tako da, to nisam, da. To ne znam. Tako da, to je isto tako zanimljivo. Kaži mi, molim te, samo još jednu stvar, onako, osmica, devetka, desetka, koja je razlika tu u bilijaru? Postoje četiri discipline u bilijaru, ali kao što sam, samo da napomenem, Matchroom je preuzeo celu tu organizaciju i devetka je sad glavna igra i cela svetska ranking lista se bazira na toj igri, ali generalno postoje četiri discipline. Osmica je disciplina ono koji su navikli uglavnom ljudi da igraju gde imaju pune i šarene i onda kada ubacite svoje pune imate crnu i kada ubacite crnu vi ste pobedili. Devetka je i desetka je to je disciplina gde se gađa kugla uvek sa najmanjim redosledom. Imate devet kugli i idete redom, gađate jedan, pa dva, pa tri, pa četiri. I šta je zanimljivo, možete da ubacite svih osam kugli i ako promašite devetku i protivnik ubaci devetku, on je pobedio partiju. Znači, ključ je u toj devici. Zato je onako i dinamičan sport i ogroman je pritisak kad dođete ture. Pogotovo kad su završnice, na primjer, 10-10 do 11 ili 8-8 do 9, tih posljednje dve, tri kugle nema veze šta ste uradili sve pre toga. One su ključ. Isto tako i u deseci. Jedina razlika između devetke i desetke je, jel te, ta jedna kugla više. I to što u deseci mora da se najavljuje svaki potez koji se igra. Aha. Tako da je faktor sreće dosta smanjen. I postoji igra koja se zove Straight Pool, koja je najmanje popularna.
to je gde se igra isto sa svih 15 kugli, možete da gađate bilo koju kuglu, nema nikakav redosled i svaka kugla vredi jedan poen. I kada ubacite 14 kugli na stol i ostane ta jedna, ona se ne dira, nego se pakuje ostalih 14 kugli u trougao i onda se gađa ta jedna koja je ostala i preko nje se otvara rek. I onda praktično možete da spojite po 500 poena. Mislim da je rekord baš Jason Shaw napravio 714 ili tako nešto. Par sati igrao. Tako da ima onako, ima raznih varijacija u bilijaru. A ko je trenutno najbolji igrač bilijara na svetu? Ili trojica, na primjer? Pa trenutno prvi na rang listi je Francisco Sanchez Ruiz. On je iz Španije. On je onako imao prošlu prepošlu godinu nezaboravnu, gde je osvojio sve moguće turnire onako i nekako, mislim, stvarno zaslužio zato što je mnogo dobar lik. I stvarno onako i pun poštovanja i vidi se da je onako lepo odgojen. Tako da, on je trenutno najbolji igrač i ovom prilikom ga pozdravljam, iako ne razume ništa. A ne, samo da ti kažem, Aleksa, mi ćemo ovo titlovati. A, izvinjavam se. Titlovat ćemo, pa ćemo da mu pošaljemo saludos de Belgrado. može, pozdrav za njega. Uskočim ja dok ti niš, reci mi samo rukavice. Da? Snuker nema, vi imate. Evo, juče sam video prvi put na snukeru McGill je igrao sa rukavicom i sa karbonskim vrhom, što je onako karakteristično za bilijar. Tako da, na primjer, ne znam zašto... Mi igramo sa rukavicom zato što često može da bude vruće u areni i onda onako štap ne klizi baš najbolje zbog vlage i svega toga i onda koristimo rukavicu da bi nam uvek bio isto, da nam isto klizi štap, da nemamo nikakve razlike. Sad igrači snukera, možda je njima uvek identična temperatura u sali, nemaju potrebe za time, ne znam. Ali mislim da će doći do promene. U smislu da će i oni nositi rukavice? Pa da, evo, sad je krenulo. Naprimjer, mi imamo, oni ne igraju sa karbonskim vrhom, oni igraju sa drvenim vrhom, ali evo, McGill, i juče sam ga video na TV-u, igrao sa karbonskim vrhom i to ima isto svoje velike prednosti. Čak i Marko me je pitao da mu nabavim taj neki karbonski vrh jer hoće i onda proba, tako da vrlo verovatno da možda dođe, da bilijar utiče malo da promeni snuke. A reci malo o svom idolu, Res. Res je legenda bilijara. Imao sam tu privilegiju da se slikam s njim pre, kad sam bio u Vijetnamu, pre možda mesec dana. Mislim, to je čovjek koji je svaki najveći turnir, onako, prvi onaj turnir koji se pravi, najveći na svetu, on je svaki turnir osvojio bio. Jednostavno je legenda, ima takvu harizmu i jednostavno njegov nadimak je magician, zato što je onako, često se dešava u bilijaru da ne vidite tu kuglu koju trebate gađate, pa morate da igrate od Martinela 1, 2, 3, 4. On je ubedljivo bio najbolji, najkreativniji, mislim, jednostavno da pitate bilo kog igrača na svetu koji je najbolji svih vremena, ako ja ne volim tu rečenicu najbolji svih vremena, jer jednostavno ne može da se porede vremena, može da bude generacijski, ali jednostavno on je legenda koja je ubedljivo ostavio najveći utisak i najveći trag u bilijaru. Geno, Igore, kad god imate neko pitanje, dobacite, možda ovaj bude dobro kao i ova dva, ili bolja nego što su moja, ali dobro, vi više pratite, sve razumem. Kaži mi, Aleksa, pomenuo si sada najboljeg igrača na svetu, tog jednog momka koja je legenda. Gde se ti kotiraš trenutno u svetu? Mislim, ja znam da je to sad subjektivno pitanje, ali gde se ti kotiraš trenutno u svetu bilijara? Da li, na primjer, koji si na listi trenutno? Ja sam trenutno 18. na toj svetskoj rang listi. Bio sam 6. u Evropi. A sad onako, najbolje ću vam reći neko drugi, sada ne budem ja subjektivan, ali mislim, pobedio sam sve igrače te vrhunske, top 100 igrača, mislim sam pobedio svakog igrača. I onako, znam da nije ni malo prijatno ni jednom od njih kad treba da igra sa mnom. Tako da, to mi daje, mislim, mi otvoreno pričamo nekako, odnos između igrača bilijara je stvarno otvoren. I onako, svi se družimo jer ja više viđem njih nego svoju porodicu. Stalno smo zajedno na putu i onako stvorili smo neki odnos koji je meni super i pričam otvoreno na tu temu i jednostavno stvarno sam dobio samo reći hvala od tih najboljih igrača što mi je ogromna motivacija. Ti imaš 23 godine, tako?
Kaži mi, koliko su ti trenutno koji su na vrhu, koliko oni imaju godina? Da li i tu je potrebno doći, dostići neku zrelost, iskustvo i slične stvari? Pa mislim da baš, mislim da Sanchez Ruiz ima 30 godina. U bilijaru nekako, mislim, najteže je doći kao do tog nekog nivoa, ali onda kad dođete, najteže je ostati tu. Mm-hmm. I mnogo vam je iskustva potrebno, i mnogo poraza, i mnogo nekih tih ružnih iskustva iz bilijara, mm-hmm. da biste mogli da dođete na kraju do samog vrha. Jer jednostavno, mislim da bez poraza nemoguće napredovati, nažalost. Koliko je tebi bilo potrebno od trenutka kada si počeo se baviš bilijarom do momenta da stigneš na neku, ako tako mogu da kažem, svetsku scenu ili tur, kako već to izgleda, koliki je taj vremenski period bio i koliko je novca potrebno? Pa, nažalost, ja nisam mogao da igram sa 14, 15, 16 godina sve te turnire koje sam hteo da igram, baš zbog te finansijske situacije, i malo sam se kasno uključio u celu priču, ali sam opet tako s druge strane imao sreću da jednostavno u vrlo kratkom periodu ja dođem na taj neki zavidni nivo gde se već kotiram visoko u svetu. I onako, to mi je isto ogromna motivacija i pokazatelj da mogu. A finansijska strana bilijara trenutno nije baš najsjajnija, pošto je bilijarska godina jako skupa, jer morate da putujete na mnogo onako mesta koje su i Amerika i Kina i Filipini i Vijetnam, mislim generalno tamo i Azija i Evropa i Amerika. Tako da jako je skupo sve to. A nagrade još nisu na tom nivou da, na primjer, ako osvojite svetsko prvenstvo, mislim da je nagrada trenutno 60.000 eura. A bilijarska jedna godina vam otprilike košta nekih 30.000 da idete na sve te turnire. Otprilike sad, zavisi, da. Ima dosta varijacija. Ali ja verujem da će u narednih 5-6 godina dođi na nivo da stvarno može da se živi lepo od toga. Marko mi je pomogao za neka pitanja, tako da nemoj da zameriš. Kaže Marko, da li je istina da se ponašao kao mali tasmanijski đavo kada promaši kuglu na početku svog bavljenja bilijara? Živa, mislim, baš hvala Marku na toj konstataciji. Jeste, bio sam jednostavno to, ne znam kako da objasnim, jednostavno nisam sebi mogao da dopustim ni jednu kuglu da promašim. I mnogo se puta dešavalo da sam plakao posle poraza, da jednostavno moj tata, ja ne znam kako je živac imao sa mnom, jer ja sam bio stvarno lud u tom periodu. Jednostavno, svaki meč sam morao da pobedim, svaku kuglu sam morao da ubacim, sve ostalo nije imalo smisla. Mogao sam da ubacim 1000 kugli, ako promašim jednu, ono, nisam mogao da se iskuliram. Jednostavno, to mi je toliko bilo bitno. Posle svakog turnira sam plakao, nije bitno šta sam uradio. Jednostavno, ne znam, stvarno, onako, kad gledam na to kako sam bio, dobro sam ispao. Da li se sjećaš, jeste li odigrali vas dvojica neki meč, ono, jedan protiv drugog, ti i tata, i da li se sjećaš prve pobede? Ja nikad nisam hteo da igram s njim, zato što, mislim, on je u početku naravno bio mnogo bolji od mene. Ali jednostavno nisam mogao da prihvatim da mogu da izgubim od njega. Jednostavno, to mi je bilo nešto najgore što možda mi se desi u životu, bukvalno. I onda nisam htio da igram s njime. Igrali smo par puta na turniru i čak je, mislim, da u mene puštao bio jedno vreme. A prvi put da sam ga pobedio, bilo je, kako se zove, ne sjeća se tačno godina, ali nisam imao mnogo godina. Igrali smo neki dugačak set do 50, gde je u mene navodno pustio. To mu je priča koju vam pričam, da ja ne verujem u to. Ali kako se zove, izbjegavao sam bio te susrede, jer jednostavno sve je moglo, a da izgubim od njega ne može. Tako da, kako se zove, sad hoću da igram s njim, sad bi okej. Okay. Da li bi on prihvatio sad? Bi, ne, hoće on stvarno, on je isto, kako se zove, to sam sigurno povuk od njega da je borac i voli izazove. I on kad bi mogao, on sad ne bavi se toliko bilijarom, jer on je i komentator na sport klubu i drži privatne časove. Ali on kad bi mogao, on bi igrao po cijel dan sa mnom. Nema on problem s time ko što sam ja. Mislim, dobro, sad on ima i godine pa razume. Ali nema problem ni da gubi, ni da pobeđuje. Tako da, bolje od mene što se toga tiče. Reci mi samo jednu stvar. Kako, malo mi je, rekao sam ti da mi Marko malo pomogao za ta pitanja. Kako funkcioniše Balkan Pool Tour? Šta se tu dešava?
Balkan Pool Tour je takmičenje koje su osnovali od mog dobrog prijatelja Sanjina, što sam spomenuo, njegov otac, naš bivši predsjednik asocijacije Pavle Klansček i Martin Martinović iz Čačka. To je turnir koji je, mislim, da je ostavio ogroman značaj na bilijar, zato što je on, zato što je to turnir koji je približio sve nas iz Balkana i dao nam je mogućnost za mali neki novac možemo da doživimo taj neki veliki turnir i jak, koji će da nas spremi da idemo preko. I mislim da je taj turnir mnogo bitan i za sve juniore naše i za sve igrače koji žele onako da se, mislim, koji žele da se oforme kao igrači. Mnogo je bitno da igraju takve turnire. Da bez Balkan tura jednostavno mnogo je teško da igrate državno prvenstvo jedino i onda da idete i da igrate s najboljim igračima sveta. Ovo je kao jedan stepenik više. I mnogo nam, stvarno nam mnogo znači, mnogo sam im zahvalan. Isto su napravili sad i juniorsko to balkansko prvenstvo. I mislim da stvarno bilijar ide u pravcu da imamo kvalitetne ljude koji se bore, koji su pre svega pošteni i imaju dobru želju i jednostavno vole bilijar. I mislim da to sve ide u pravom pravcu. Pomenuo si Sanjina, momak, tvoje prijateljstvo sa Sanjinom Pehilivanovićem, ako se dobro, dobro izgovorio. Zašto je to prijateljstvo toliko bitno? Kako je nastalo i kako ste krenuli na putovanja zajedno? Pa on je, kako se zove, pozdravljam ga vam, čuli smo se malo pre, on je isti kao ja bio kad sam bio mali. Isto je bio tako, plakao, nervirao se, lupao, treskao, bežao, kako se zove, tako da se razumemo od malena. Ali prvi put smo se upoznali na Evropskom prvenstvu, ja mislim 2014. godine. Mislim, upoznali. Tad smo se baš zbližili onako, jer smo bili u tom istom hotelu, u istoj sobi. I jednostavno od tog trenutka smo se on i ja onako nekako skontali. Imamo isti san, borimo se za iste stvari. I jednostavno, stvarno smo onako baš bliski, čujemo se stalno. Na svaki turnir idemo zajedno i nekako dajemo jedan drugom podršku. I mislim da je siguran sam da je on zaslužen delom za moje rezultate kao i ja za njegove. On je imao ogroman rezultat, sad je bio u finalu svjetskog prvenstva u osmici pre možda 3 nedelje, kako se zove, i jednostavno drago mi je da imam nekog tako bliskog s kim mogu da idem na putovanje. A kaži mi, znači igrate također i tu devetku, jeste igrali neki put jedan protiv drugog? Igrali smo mnogo puta. Evo sad, na primjer, u Vijetnam smo igrali, on i ja, imali smo meč skandalozan, kako se zove, on me je pobedio jedva. Igraćemo u narednih 30 godina, verovatno još 100 puta, ali mnogo mi je drago da jednostavno taj deo, jednostavno možemo da razumemo da je jednostavno to sport, i da jedan će da pobedi drugog i ovaj drugi će da pobedi njega i jednostavno nema zle krvi nikakve, nego jednostavno okej je svaki ishod i jednostavno nije on moja konkurencija niti ja njegova, nego smo on i ja protiv njih tamo. A da li postoji taj neki rivalitet u svetu bilijara u smislu da postoji neki animozitet, netrpeljivost, pa čak mogu da kažem možda i neprijateljstvo između nekih igrača kao što je na primjer u nekim drugim sportovima? Pa ima, mislim, nema baš sad onako da se ljudi mrze, ali imaju ljudi koji se ne vole jednostavno i ono, hoće da pobede jedan drugog i onako igrači koji imaju onako malo veći ego i koji onako, ne znam, po mom mišljenju se ne ponašaju baš kako treba, jednostavno uvek volite da igrate protiv njih i da ih dobijete. Ima ih par njih na sceni. Ali jednostavno mislim da to sve je onako što je potrebno bilijaru generalno. I te neke malo čarke i malo tih nekih kao prozivanja i drame, jer jednostavno ljudi to vole da gledaju. Sad je, kako se zove, kolega iz Rusije koji je vrhunski igrač, odlučio da igra taj Moskoni kup, ali za Ameriku, ne za Evropu, što je haos se dešava trenutno. I sad će uskoro biti ta preskonferencija u decembru kad je bude bio Moskoni kup, gde će sigurno biti prozivanja i... Tako da pozivam ljude da obrate pažnju, kako se zove, na taj matchroomov event, jer bit će stvarno onako spektakl. A gdje će se održati Moskoni kup? On se održava u Alexander Palace u Londonu, 6. do 9. decembra. Biće prenos na sport klubu, ja mislim, kako se zove, i to je onako krem de la krem bilijara, gdje dolaze svi najbolji, mislim, tih 5 najboljih igrača iz Evrope i 5 najboljih igrača iz Amerike.
jednostavno to je show zato što ima mnogo, zato što je punio je onako, ne može igla da padne. Onako nekako i ljudi i taj Jason show na primjer koji tamo je stvarno showman i onako ljudi vole da ga gledaju i diže publiku i onako zanimljiva je ta interakcija između publike i igrača i jednostavno stvarno kogod nije gledao mislim da treba da pogleda i vjerujem da će sigurno se zaljubiti. Koliko su ti sponzori bitni? Sponzori su mi jako bitni. Žela bih da se zahvalim svom bilijar klubu Rađevina iz Krupnja. Mm-hmm. Moj prijatelj Ivan Isailović koji je gradonačelnik Krupnja mi je stvarno mnogo pomogao i finansijski i ovako prijateljski da jednostavno mogu da ispratim taj tempo turnira pošto kao što smo već komentarisali nije baš najjeftinije moguće. Imam Predator kompaniju štapova iz Amerike koja mi je dala opremu i koja mi isto finansijski pomaže. Jednostavno nemoguće bez njih, nažalost nemoguće, ali nadam se da će to doći, kažem opet da će da se dignu i te nagrade i sve to, da to dođe do nekog nivoa gdje stvarno nećemo morati baš da razmišljamo o tim nekim egzistencijalnim stvarima. Da, razumijem ti. I reci mi, koji su najznačajniji turniri na svjetskom nivou i pomenuo si prvenstvo Europe, da li još koji si osvojio, da li još možeš da staviš u neki rang, neki turnir na kojem si igrao ili koji si osvojio i tako dalje? Najznačajniji turniri, mislim najprestižniji turnir na svijetu je sigurno US Open. Mm-hmm. Postoje 6 tih nekih major turnira koje Matchroom mm-hmm. organizuje. To je UK Open, US Open, European Open, Asia Open. Mozak mi je sad malo stao, ali svakako to se ima na Matchroom sajtu da mm-hmm. se proveri. Europsko prvenstvo je meni jako specijalno, baš iz spomenutih razloga, već zato što borim se za svoju zemlju. I imamo mnogo open tih turnira mm-hmm. koji se prave ovdje na našem području, na području Balkana, mm-hmm. gdje stvarno mi imamo ogroman talent ovdje. Jednostavno, rođeni sam za sport, mi Srbija, mislim, generalno imamo vrhunske igrače, gdje sam siguran da svi imaju priliku da se takmiče, siguran sam da bi imali mnogo jak tim. Jednostavno imamo taj neki mentalitet i naš srpski inat koji nas ono, gura u nebes. Reci mi još samo jednu ili dve stvari. Iz Krupnja je i Njegoš Petrović koji je bio ovdje fudbaler. No. Hteo sam da te pitam još samo da mi kažeš, ti si bio prvak Evrope 2021. Jel' tako? No. Tad si nekako, ako tako mogu da kažem, skrenuo možda pažnju sveta na sebe. A da li misliš da će ti ovaj sad, na primjer US Open, to polufinale pomoći ili će ti staviti još veća očekivanja na tebe? I ti sam od sebe, a i javnost, pogotovo i svetu bilijara. Sigurno da hoće. Očekivanja su generalno bila velika kad sam ja bio u pitanju od strane igrača i drugih ljudi, stalno su to potencirali, a sad posle ovog rezultata na US Openu siguran sam da će biti još veća, mm-hmm. ali mislim ja imam najveće očekivanje od sebe, tako da mislim da ne može da me sputa to šta drugi ljudi misle i kako oni to vide da će to da funkcioniše. Ja imam jasan cilj. I jednostavno trudim se da radim sve u tom pravcu da mi se ostvari. I na primjer, htio bih da spomenem situaciju koja mi se desila pre godinu i po dana mm-hmm. u februaru, gdje sam na Europskom prvenstvu, kad sam možda dostigao svoj pik neki, trebao da, krenula je devetka, pošto je Europsko prvenstvo, takmičimo se u 4 discipline, mm-hmm. krenula devetka i ja sam večer pred, osmice krenula, i ja sam večer pred turnir se saplao iz stepenice, pao i pokidao ligamente meniskus i hrskavicu tu. I onda je moja sestra, koju se zahvaljujem ovom prilikom i pozdravljanje puno, došla po meni iz Srbije u Sloveniju da me vode nazad u bolnicu da vidimo šta ćemo da radimo. I onda sam, meni su doktori predlagali da idem na operaciju gdje mi je baš Ivan Isailović mnogo pomogao jer me preporučio kod prijatelja, onako primili su me mnogo brzo, gdje su me oni preporučili da trebam da idem na operaciju i tako dalje. Međutim, ja sam vjerovao da mogu ja to da sredim i van toga da idem pod nož, što se kaže.
i kako se zove, mislim da jedno 3,5 mjeseca nisam hodao uopšte. I onda nekako smo se izborili uz terapije i tako dalje i tako dalje. I onda sam se vratio i odmah na prvi turnir na koji sam otišao sam napravio najveći rezultat u svojoj karijeri na UK Openu kad sam ušao u četvrtfinala. Jednostavno te neke situacije su mi pokazatelj da jednostavno ne postoji granica, nego jednostavno mi sami sebi postavljamo neke granice umjesto da se trudimo o tome da ih pomeramo. I taj trenutak kad mi se desilo, mi je bio najteži trenutak u karijeri kad mi se to desilo sa nogom, ali opet s druge strane mislim da je to nešto najbolje što mi se desilo, kako to kliše zvuči sad trenutno. Pomoglo mi je da shvatim neke stvari i mislim da mi je baš tako nešto i donelo ovako veliki rezultat i ako Bog da, doneće i u budućnosti. Ko su osobe koje su ti, pored oca, sestre koju si pomenuo, prijatelja kojeg si pomenuo, ko su još osobe koje su zaslužne i kojima si zahvalan za ono što si napravio do sada? Pa ja imam uzak krug ljudi. Jednostavno mislim da postoji mnogo neke negativne energije i vrlo lako možemo, kako da kažem, da se otrujemo sa strane. Jednostavno držim uzak krug ljudi gde je moja porodica koja me podržava u svemu. Tu su moji vrlo bliski prijatelji kojima sam mnogo zahvalan, koji imaju mnogo razumevanja za moje nedolaske na raznorazne događaje. Kako se zove, imam prijatelje iz bilijara. Jednostavno, stvarno osjećam u krugu mojih ljudi ogromnu podršku i jednostavno ne obaziram se ni na kakve druge komentare, bile oni pozitivni ili negativni. Jednostavno, držim svoj krug ljudi, slušam njihove kritike koje ima mnogo, najviše od njih ima kritike. Slušam kako se zove njih, trudim se da svakog dana da napredujem i jednostavno jednog dana da ostvarim svoj cilj. Čime se još baviš pored bilijara? Da li stižeš još nešto da uradiš? I putovanja? Ima li neki hobi ili nešto što voliš da radiš jednostavno? Da, ja volim da se bavim sportom generalno, volim košarku, volim fudbal, zavolao sam skijanje prošle godine. Nažalost, zbog noge i zbog sad situacije koja mi se desila, ne smem da se bavim trenutno ni jednom sportom dok ne dovedem kolonu u taj stadion da mogu jednostavno dopustiti sebi takve stvari. Ali ja sam jednostavno u sportu i bilo koji sport meni donosi sreću. Volim da se takmičim, da se družim sa drugarima. Jednostavno to me onako ispunjava. Ne volim, protivnik sam društvenih mreža, zato verovatno i ne prolazim toliko dobro medijski. Jednostavno ne volim onako da sedim na telefonu po ceo dan i to, nego više volim onako da se socijalizujem i da se družim i da pričamo neke priče, nego eto tako da sedim kući. Ajde, s obzirom da si protivnik društvenih mreža, a moja mala ekipa i ja živimo od društvenih mreža, snimi neki put, to sam rekao i Marku isto. Šta kažeš? Snimi neki put neki potez, pa nam pošalji, pa ćemo mi staviti na svoje društvene mreže, tagovat ćemo te, pa ti vidi, možda pomogu. Moram samo da budem, ne mislim da sam protivnik društvenih mreža dobrih strana. Ovo su naravno stvari koje nama svima pomažu i koje medijski prostor koji je, jednostavno mora da ga bude. Ne volim samo šta radi, na primjer, mladim ljudima i jednostavno kada su postali zavisni od Instagrama, Facebooka, poruka, ne znam ja čega. Jednostavno mislim da je ovo velika stvar i da je može da ima mnogo dobrog utjeca i da nam pomogne svima ako se koristi u prave stvari. Mislim, kao i u svakim, balans je ključ svega, ako možemo da zloupotrebimo sve moguće. Mislim da je ovo, kako se zove, da mnogo mi je drago što sam došao ovdje, što sam me pozvao. Jednostavno mislim da je to velika stvar i kako se zove, hvala. Ma, hvala tebi što si tu, što si napravio taj rezultat. Tako da, ono, i samo gazi, ono, samo napred. To je stvarno, baš mi je bilo drago kad sam pročitao, ja nisam znao, nisam ni pratio iskreno toliko da kažem, ali kad sam video, pogotovo mi je bilo interesantno taj preokret protiv Ralfa. Ne, protiv Jason Shaw je bio, Jason Shaw, baš je bio preokret. A pobedio si Ralfa... Ralfa Suke u posljednjih 16. Da, znači, to mi je isto bilo drago. Da, za Suke si rekao da ti na neki način bio čovjek koga si jako cenio. Da, Ralf Suke je legenda bilijarska, čovjek koji je verovatno najtrofejniji igrač svih vremena. Jednostavno, čovjek je robot. Evo, on sad ima, ja mislim, 55 godina. On se dalje bori na vrhunskom nivou.
jedan gospodin, gentleman, svi imaju samo reći hvala za njega i on mi je bio jedan od uzora. I imao sam tu privilegiju da igram u istom klubu gde i on, pošto postoji Bundesliga u bilijaru isto. Igrali smo za Dachau, on i ja, i jednostavno to mi je, imao sam tu, kažem, čast. I onako mnogo mi, svaki put kad igram protiv njega i kad ga pobedim, onako ima mi neki specijalan značaj, pošto je stvarno legenda. Tako da, kažem ti, privuko si pažnju na sebe, nestaj, zgazi ih sve. Trudim se. Znam da ću da dam maksimum, to obećam. Hvala ti mnogo na razgovoru. Hvala naravno Merkur X Tipu, hvala Vernjanu, hvala Biku. Novi Bik Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Aleksa, mnogo sreće tebi i Sanjinu isto. Moram, znači, naravno. Moramo njega da izdvojimo. I ovaj, pozdrav i tebi i sve najbolje. Šta te očekuje sledeća stvar? Koja je sledeća stvar koja te očekuje? Svetsko prvenstvo početkom februara. Je to je neki veliki turnir koji igra. Imam razne turnire sad ovde po Balkanu, ali i veliki turnir je svetsko prvenstvo u februaru. Gde se održava? Još se ne zna tačno datum. Izbacit će u decembru ceo kalendar. Ali onako to je isto turnir koji mi je na oku. Ja, dobro. Ajde, cilje. Hvala ti mnogo. Sve najbolje i na vezi smo naravno i šta god treba, moja mala ekipa i ja smo tu da pomognemo ako treba. Hvala vam mnogo. Hvala tebi, Aleksa. Bio to je dakle razgovor sa Aleksom Peciljem, 23-godišnjim momkom iz Srbije koji je, eto, zakoračio na tu veliku bilijarsku scenu i za kojeg navijamo kao i za sve ostale sportiste. Hvala što ste gledali i ovo izdanje. Vidimo se, bit će zanimljivih stvari u budućem, možda i u saradnji sa Aleksom. Eto, hvala još jednom. Pozdrav.